iskušenje. Niko ne može da napreduje u vrlini ako nije spreman da se suoči sa iskušenjima. Najpre treba da zna da teškoće, brige i uopšte iskušenja koriste duši. Prvo, dakle, što treba da učinimo jeste da zavolimo tuge. Nikada ne traži savjeta od nekoga ko nije prošao iskušenja slična tvojima, makar i da je mudar. Bolje je da tražiš savjet od nepismenog, ali vrlinskog čovjeka, nego mudrog kome je božansko i vrlinsko stranu. Onaj koji će te savjetovati šta da činiš u životu, treba da je izvršio sve ono čemu te poučava. Čovjek koji je sa puno strpljenja prošao iskušenja i savladao ih, on može mnogo da ti pomogne, jer ne može svako da rukovodi lako druge u zadobijanju vrlina i savlađivanju iskušenja. Treba da znaš da je karakteristično za vrlinu duševni mir. Tim putem su išli svetitelji. Jer ukoliko si postojan u iskušenjima i napreduješ u vrlinama, toliko se približavaš Carstvu nebeskom. Koliko napreduješ i usavršavaš se u vrlini, toliko iskušenja bivaju snažnija. Tuge koje Bog dopušta daje nam se za duhovni napredak. Bog se ne sveti za grehe naše, naprotiv, voli nas još više i hoće da se ispravimo. Iskušenja treba da primamo iako nas žaloste. I ne zaboravimo da Bog dopušta iskušenja prema duhovnoj snazi koju ima svako od nas. Bog ne daje duhovne darove čovjeku ako prethodno ne pretrpi iskušenja i žalosti po dopuštenju. To je delo Božje mudrosti koju ne mogu ljudi razumjeti. Kada strpljivo podneseš žalosti i teškoće, tada će te nagraditi Bog božanskim darovima. Jer posle žalosti i iskušavanja dolazi uteha. Koji izdrže iskušenja, ti primaju blaga od Boga. Prvo treba okusiti gorčinu iskušenja, a zatim uživati sladost božanske blagodati. Kada naiđu iskušenja, treba da nas obuzmu dvojaka osjećanja radosti i straha. Radosti jer smo udostojeni da idemo putem kojim je išao Gospod i njegovi svetitelji. Straha da možda od naše gordosti ne dolaze iskušenje. Ne zaboravimo da sa dobrom uvijek ide žalost. Lenjost i nemar za spasenje parališu dušu i ne dozvoljavaju joj da se približi Bogu i da izdrži iskušenja na pravi način koja dopušta Bog za naše dobro. U iskušenjima, u onom času velike duševne bure, čini nam se da su nas svi napustili i da nema ni sa koje strane nade za spasenje. Sve nam izgleda crno i mračno, ali ne gubimo hrabrosti i ne očajavajmo. Posle nevremena nastupa tišina. Dobri Bog ustrojava tako lepo svakome od nas, tako da neće dozvoliti da naiđu na nas iskušenja koja prevazilaze naše snage. U iskušenjima su pomešane uteha i nevolja, svetlost i tama, tuga i sreće. Iskušenja su pokazatelji duhovnog napredovanja čovjekovog. U času iskušenja imamo pomoćnika, živoga Boga. Zašto dakle da se plašimo? Gordima koji svojom bestidnošću vređaju dobrotu Božju, dolaze velika iskušenja. To dopušta Bog da bi ih smirio. Onima koji se nadimaju pred Bogom,
dopušta Bog strašna iskušenja kao što je napad koji podiže satana pomoću sramnih pomisli, gneva, rđevim ponašanjem i mnogih drugih zala. Početak svih tih iskušenja jeste da neko sebe smatra pametnim i mudrim. Zato je potrebno od početka pobediti gordost da ne bi pustila korenje u duši, jer je posle teško da se iskoreni. U žalosti i teškim prilikama na koje nailazimo potrebno je trpljenje. Drugi način savladivanja ne postoji. Trpljenje odgoni gorčinu nevolja. Potrebno je protiviti se iskušenjima. Ne treba da ih susrećemo neradom i uninijem. Kada otvorimo vrata duše svoje, tada u nju ulaze zbrka, nemir, bogohulstvo, tužba na svoju sudbu, razvraćene pomisli i tolika druga zla koja škodi duši. Uzrok svih tih zala jeste naša nemarnost. Da bi se izlečili od ovih bolesti, potrebno je smirenje. Bez smirenja navladaće veća i žešća iskušenja. To je istina. Nastoj da zadobiješ smireno umlje i pomilovat će te Bog. U zavisnosti od smirenja šalje Bog i trpljenje, a sa trpljenjem biva lakši teret muka i nevolja. Tada će Duh Sveti da se useli u srca tvoje. Bog, koji je sav ljubav, ne odgoni odmah iskušenja, znajući da to nije korisno za dušu, nego daje trpljenje koji dolaze sva dobro. Krivci smo pred Bogom kada podležemo iskušenjima, a ne kada nas napadaju. Napad iskušenja bit će svakako, jer ćemo tako da se ispitamo. Mi ne treba da ih primamo, da se ne bi tako prljala duša. Svetitelji su, trpeći iskušenja, veoma uzrasli u vrlini. Iskušenje snaži čovjeka i razdvaja se u njemu dobro od zla. Mogao bi neko zapitati, zar ne postoji drugi način da nas Bog ispita? Zašto Bog dopušta da se pate njegova deca? Tako je Bog odredio. Jer ako čovjek ne iskusi ništa loše, neće nikada osjetiti sladost dobra. Moguće je da pokleknemo kao ljudi. Bog ne gleda toliko pad koliko na ispravljanje i borbu za zadobijanje vrline, jer u iskušenjima osjećamo ljudsku nemoć i uviđamo da bez pomoći Božje ne možemo činiti ništa. Ako bi Gospod dozvolio da đavo čini šta hoće, tada bi naš položaj bio tragičan. Dozvoljava mu samo toliko da nas kuša koliko dopusti on, to jest Gospod, koji je vođa duše naše. Oni koji su uznapredovali u vrlini, čuvani su Božjom silom i izbacili su iz svojih duša pogubne strasti. Apostol Pavle navodi da je Bog dopustio na njega veliko iskušenje da se ne pogordi, dat mu je, pod navodnicima, žalac u telo da se ne preuznosi. Iskušenjima se još zadobija ver. Iskušenje koristi svakome čovjeku. Podvižnici su na većim iskušenjima kada uvećaju svoje duhovno bogatstvo. Oni koji spavaju bude se iskušenjima, i oni koji su daleko od Boga približuju mu se. Čovjek koji se ne bori ne dobija bogatstvo Božje pomoći. Zato Bog prvo ispituje i muči svoje sluge
Pa pošto hrabro pretrpe iskušenja, daje im zasluženu nagradu. Proslavimo Boga koji nam daje lekove, tako da nam posle njih dođe duševno zdravlje i uteh. Nema čoveka da se ne umara i ne negoduje u času iskušenja. I sami svetitelji kojima se divi bdenije. Kada se pripremaš da započneš podvig nespavanja, to jest bdenija, i da mi molitva tvoja bila primljena od Boga, čini sljedeće. Prvo klekni, a potom počni molitvu svoju, pošto najprije osjetiš srce i udove životvornim znakom krsta. Zatim sedni neko vrijeme ćuteći, dok se ne umire tvoje osjećanja i misli. Posle toga uzdigni ruke i srce ka Gospodu, moleći ga da ojača tvoje duhovne nemoći, da bi bila primljena molitva tvoga bdenisanja. Reči tvoje molitve neka budu ovakve. Citat. Gospode Isuse Hriste, Bože moj, ti koji promišljaš o svemu stvorenom, tebi su poznate strasti i bolest moje prirode. Poznaješ koliko sam slab i kako te olako napuštam i činim zlo. Gospode, žalim zbog toga. Uviđam to. Grešim prema tebi koji si me spasao i prolio presvetu krv na krstu. Ja sam jedan bednik koga udara satana sa svih strana. Kome je da pribegnem, Gospode? Ljudima, pa i oni su bespomoćni. Samo si ti silan i moćan. Sila je tvoja ogromna. Ti, dakle, blagi, koji znaš slabost moje prirode i daješ mi snage u nemoći, sačuvaj me od bure pomisli koju mi nanosi satana. Utišaj strasti moje koje me opkoljuju kao talasi utopljenika i udostoj me da se molim nerasejan bilo čim zemaljskim rđevim i propadljivim. Umrtvi moje rđave želje i izbaci iz mene svako zlo tako da osjetim sladost bdenja koje vršim i da bi se sjedinio s tobom. Kraj citata. Noćna molitva treba da bude slobodna, svesni da vršimo značajno duhovno delanje za našu dušu. Veliki je blagoslov i duhovno veselje svu noć razgovarati sa Bogom. Bolje je da preskočimo nešto iz čitanja psalama, nego da pročitamo brzo, bez razumevanja. Ako ti u vreme noćne molitve pomisao tajno šapuće, citat, govori malo brže jer imaš veliku borbu da svršiš, kraj citata. Ne slušaj to jer dolazi od vraga koji hoće da nam ukrade plod molitve. I ako nastavi da te ometa, ti još usrdnije sa više usrđa moli se Gospodu. Ako te i dalje napada, tada klekni moleći se rečima. Hriste moj, nemam nameru da ti govorim mnogo lepih reči. Samo ono što hoću jeste da me pomiluješ, da spoznam svoju grešnost, da upoznam svoj jad. Hoću da stignem k tebi. Pokaži mi vrlinski put. Vodi me i ja ću te rado pratiti. Gospode, pomiluj mi grešnog i nedostojnog slugu tvoga. Ovim rečima pobeći će iskušenja i pobedit će Hristos koji radosno prima molitve onih koji se noću mole. Noćna molitva je žrtva. U času kada nam se po prirodi spava i čitav svet spava,
Molitvenik zna da je on od svega vrednija, da je od svega vrednija molitva. Ne zato što Bog ne prima dnevne molitve, nego zato što je noćnom molitvom žrtvovan san. Ako se umoriš u vreme bdenja, ne očajavaj, jer će to da iskoristi lukavi đavo, kao što je nagovarao Evu i prevario, tako će reći i tebi. Dosta je toliko vremena da se moliš, zar ne vidiš da ne možeš da stojiš? Ti odgovori đavolu na njegova podmukla došaptavanja ovako: ne, ne, ne prestajem, iako sam umoran. Ako jezik i ne može da se moli, srce se moje moli sa Bogom. U času iskušenja potrebna je budnost, jer Satana besomučno napada, znajući kakvu ćemo korist imati od bilo malog, bilo velikog bdenija. Jedan svetitelj punih 40 godina se molio ovim rečima: ja kao čovjek